Hoćete najviše nedostajati tokom... Malo pre sam se rasplakala, naravno da će mi nedostajati Stefan. Prosto ne mogu, stalno imam tu emociju, zato što... Nikada se pre nisi odvajala od njega na tako... Ne, odvajala sam se kad sam igrala u Albaniji, ali svake druge nedelje ili ono nedelje odem da ga vidim i da budem tamo posle utakmice. Tako da ne, nikada se nisam odvojila ovoliko dugo, bit će mi preteško. Biće mi preteško da ne čujem svoju mamu, pošto je to nekako naša svakodnevnica. Šta bi mi poručila svom sinu i mami koji će ovo gledati dok ti budeš na ostrvu? Pa znaš šta, ja znaju oni mene i mama me podržala tu maksimalno. Ona će da čuva Stefana, iako ni njoj nije lako i njoj su godine. Tu je naravno i tata i moje sestre i moj brat. Volim ih mnogo i želim da budu ponosni na mene.